Gužva u saobraćaju, redovi u banci i na Obrenovačkoj pijaci. Atmosfera u gradu potvrđuje da su nam praznici sve bliži. Prošlu novogodišnju noć proveli smo u krugu porodice. Ove godine okupljanje će sasvim sigurno biti dozvoljena, a ugostitelji već nekoliko nedelja reklamiraju dočeke u svojim restoranima. Izvesno je da će svi koji odluče da novu godinu čekaju u noćnom klubu, restoranu, kafani, morati da imaju zeleni sertifikat kao dokaz o vakcinaciji protiv korone ili negativan test. Bez toga novogodišnje slavlje u ugostiteljskim objektima neće biti moguće. Pitali smo mlade gde planiraju da dočekaju novu 2022. Ja ću da budem sa drugaricom, pravimo žurku kućnu i pozvaćemo još par prijatelja i tako da. Je li ti kod kuće? Ja kod dečka. Gde ćete za novu godinu? U Mali Raj. Idemo u Mali Raj? Da, tako je. U kafanu? Tako je. Kod kuće, ali da? A zašto ove godine kod kuće? Pa, zato što je zbog pandemije i tako dalje. Sigurnije kod kuće? Sigurnije. Pa, uglavnom moji vršnjaci otprilike hoće i da slave u nekim kafićima i tako dalje, klubovima, ali ja sam više za kućnu varijantu. Gde ćete za novu godinu? Nismo sigurni još. Svi kod tebe na župu. Jesmo i mi pozvani? Može, nikada plan. Za novu godinu kod kuće, možda malo kod drugara tu po naselju, samo usko društvo i... Ništa lokali, ništa žurke po lokali. Ma kakve, kućna varijanta najbolja. Obrenovačke kafane i restorane punili su prethodnih godina u novogodišnjoj noći i mladi i stariji sugrađani. A šta planiraju ove godine? Ovog puta mi ne treba lokal. Bez kafića? Bez kafića, da. Samo sa porodicom, da. Kući. Kod kuće? Nek su živi, zdravi, mladi, neka slave. Zovu me čerke, jedna živi na Novi Beograd, ova druga na Dedinje. Da, ne dolazi obzir, samo kod moje kuće. A kako hoće. Ćete u novogodišnjoj noći proslaviti? Jel se slavi? U krevetu. U krevetu slavi. Pošto sam koronu preležala, nisam ni za šta. Tako da... Televizor, krevet... Neka ruska salata makar. Ma, to će biti, za jelo će biti, a drugo... Mislite da je vrijeme za slavlje? Pa ne velikog okupljanja, uža porodice da. Sudeći po vremenskoj prognozi, u najluđoj noći nećemo imati osjećaj da je praznik. Neće biti ni snega, ni previše hladnog vremena, a već prvog dana 2022. očekuje se maksimalna temperatura od 15 stepeni.